Poštovani gledaoci, i ove subote sa nama je dr. Jelena Đurđević iz Sigma Vitala. Dobrodošli u emisiju Subotom popodne. Dobar dan, bolje vas našla. Sa vama je ovoga puta i Merima Grujičić. Dobrodošli u emisiju Subotom popodne. Dobar dan, pozdrav svima. Merima, vama je dijagnostikovan karcinom jajnika. Kada vam je dijagnostikovan i kako? Pa prve znake da se nešto dešava što nije dobro, zbog čega se ja ne tako loše osjećam, ali primetila sam da odjedan put mi raste stomak dosta, tu se nakupljala ta voda. Samo što ja toga nisam bila svesna, mislila sam da naglo dobijam kilažu pored svih šetnje, vežbanja i tako dalje. Išla sam na redovne kontrole, uvek čak i na skeneru se nije ništa videlo. Tako da prvo sam bila otvorena da izađe ta voda kad su ustanovili konačno. E onda sam operisana početkom leta i tu su utvrdili da imam neke maligne promene u telu. Operisala sam bila jedan jajnik. Zatvorili su me i došli do konstatacije dijagnoze da mi ostaje vrlo malo, znači 2 meseca života još i da se tu ne može ništa učiniti. E sad to je palo u vreme godišnjih odmora, nije bilo ni lekara, ni patologa, ni dok su, ja sam vrlo dugo čekala, jedno 2 meseca do septembra da se utvrdi prvo koja vrsta karcinoma. Kad sam na kraju morala da odem u privatnu laboratoriju, da su tačno dijagnostikovali odmah, e, onda je počela borba, uspela sam da dobijem mesto na onkologiji u septembru i da krenem hemoterapiju, imala sam 6 tretmana. Tu sam saznala za naš preparat Sigmu i uopšte za gospodina Gorana. I na osnovu toga što sam videla nekoliko pacijenata koji su mi preporučili, koji su već prošli hemoterapije i koji su vidno bolje, to mi je dalo malo poverenja da probam i ja. Premda su mi svašta nudili, mislim, najbolje namere i prijatelji, sve sam probala i tako dalje. Umeđu vremenu nešto nisam mogla da jedem. Pila sam sokove, dobijala sam iz manastira, odakle god neke preparate biljne, možda je i to dosta pomoglo da ne ide to mnogo brže, mislim, jer ja se nisam loše osjećala, jedino što sam imala popodne temperaturu. Međutim, kad sam uradila nov skener u septembru pre hemoterapija, videlo se da već rastu te stanice metastazične i da moram podhitno da krenem sa nečim to da rešavam. Ja sam pristala na hemoterapiju, premda nisam baš bila srećna, ali pošto su porodice i svi, ajde, mislim, probaj i to i tako dalje. Krenula sam i tu se upoznala s tim preparatom. Nazvala sam posle prvog tretmana na hemoterapiji gospodina Gorana. On je pogledao rezultate, objasnio šta je, kako je, na koji način deluje Sigma i ja sam počela redovno prijem. Tad je bila duplo veća doza, 4 puta dnevno. Bila je ne u ovom substratu uljenom, nego kroz čajeve, pa onda na neke druge načine. Naravno, on je bio vrlo pozitivan, ovako da uvek i popriča šta god da imam neku dilemu, da ne posavetuje u vezi ishrane. Mora da se izmeni ishrana, mora malo da se izmeni ovako stav u životu. Sve što čujete da dobro u smislu traženja organske hrane i upotrebe organske hrane pre svega, znači ne kupovne pune nitrata, ili hormona i tako dalje, pre svega biljne, sveže, bez ugljenih hidrata, znači to se preporučuje, ali uz ovaj preparat već posle mesec dana, meni su rezultati već bili u granici normale. I kako je odmicala na svakih mesec dana, sam išla na nov tretman hemoterapije, posle 6 tretmana došla je na jednu cifrenu nivo tumor markera, tako da sam videla po tome, a bili su jako, jako visoki pre toga i videla sam da mi prija, naravno pridržavala sam se i svih njegovih ostalih saveta, tako da eto, već 5. godina, meni to prija, sad mi je smanjena količina da bude ovako redovna neka duplo manje.
Tako da ja i Sigma živimo i sve ostalo u mom životu je krenulo najbolje i tako sad već razmišljam o nekim drugim stvarima, planiram da se bavim nekim hobijima. Hvala Bogu, uspjela sam da ostvarim da odem u penziju. Merima je jako skromna, inače ovaj, vrlo umetnički nadarena i ovaj, ima onako pokazuje više afiniteta, nešto će nam i pokazati od toga. Da, dobro, pokazat ćemo. Morat ćemo onda, sad kad smo čuli, sad morat. Da. Recite nam, kako ste se osjećali u tom trenutku kad vam je dijagnostikovan karcinom? Pa znate što, uvek većina dožije prvo nevericu, onda jedan put, mislim, u nekome provaradi strah. Ja sam više ovaj tip koji provaradi neki revolt, mislim, zaželite da nešto učinite, kako to tek tako, mislim, kako odjedan put, jer ja sam išla redovno na kontrole ginekološke i tako dalje, šta je dovelo do toga, mislim, nije se odmah ni utvrdilo, nisu odmah ni utvrdili ni koji tip, ni šta, prosto nisam mogla da verujem kako sad odjedan put, mislim, ostaje mi 2 meseca, do sad se sve bilo normalno, išlo normalno na preglede i tako dalje. Znači, mora malo da se preventivno ipak vodi računa, mislim, o svemu, o ishrani, možda nekim detaljnijim pregledima i tako dalje. Ali u svakom slučaju dobro je naći pravi preparat, mislim, i obratiti se pravom čoveku. Kod mene to uspelo, tako da posle tog neverice, pa tog iznenađenja i nata, besa i tako dalje, proradio je motiv, želim ipak da živim, želim da još nešto u životu stvorim. Moj sin se oženio, očekivala sam unučiće, sad, hvala Bogu, imam 2 unuka. Treba neko i da ih čuva. Jeste, pa i čuvam ih, i igramo i pevamo, i to je moj veliki izvor zadovoljstva, motivacije i tako dalje. Biće ih, naravno, nadam se, još. Tako da sad, eto, već pravim neke dalekosežne planove, volim mnogim aktivnostima da se bavim, u smislu ono što sam nekada volila da se bavim iz hobija, sad već planiram neke druge, da, i u poslovnom smislu te delatnosti da se organizujem i eto tako. Što biste poručili onima koji se nađu u vašoj situaciji? Pa preporučila bi što je moguće manje da to shvate kao neki kraj, mislim, da se što manje plaše da ovu slabost, ja čak i ne zovem bolest, nego slabost, mislim, ili iskušenje, da posmatraju kao svaku drugu bolest, znate, grip možete da izlečite pa ponovo se pojavi, dijabetes takođe, ili neku drugu bolest, pa uspe da se suzbije na neki način, znači nađe se lek, nađe se. Međutim, pre svega preventivno zaista treba zdravije da živimo, loše se hranimo, treba više da smo okrenuti prirodi, da radimo na svom smirenju, da ipak vodimo računa zaista i šta jedemo i šta mislimo i na koji način smo u međusobnim nekim odnosima, da se ne brinemo, ne sekiramo, ne budemo tužni baš zbog svega što i ne treba. Znači, ipak da radimo na svom preventivnom nekom zdravlju i edukaciji što je moguće više, ako se i desi to nekome, da posmatra kao nešto što će da se prevaziđe. Znate, ja i dan danas kad odem na kontrolu, neki put, dobro, lekari koliko god mogu, trude se, mislim, dešava se i oni da malo kiksnu neki put pa pogreše. Sećam se, išla sam na kontrolu i moja doktorka posle 4 godine, mislim, dobrih rezultata, jer ja konstantno stvarno imam, mislim, dobre rezultate. A kaže, o, fino, vi ste, vidim, još uvek zdravi. Rekao, znači šta, ja da naravno trajno da budem, mislim, to vrlo dugo i tako dalje. Ili, na primjer, odem, ne znam, kod druge doktorke, ovako, često po neke upute i tako dalje. A ona mi kaže, nemojte mnogo da se mešate, znate, sa unucima, oni prenose to te dečje bolesti sa drugim ljudima. Rekao, znate što, ja ne mogu da živim pod zvonom. Ali ta vaša sistemska bolest, kaže, je vrlo nezgodna, morate da se pazite. Rekao, znate što, ja po rezultatima nisam bolesna. I znači, nećemo pričati o meni kao da sam bolesna, nemam nikakvu bolest i tako dalje. Tako da, ne da sad kao ne verujem ili izbegavam, mislim, odgovornost, nego čisto gledam u to kao nešto što
pojavi se, može se prevaziđe, ali naravno upornošću i mislim usredsređenošću na to. Pa sad i Bog neka pomogne malo. Vi ćete nam sad reći po čemu je možda slučaj gospođe Grujičić specifičan? Monika je po mnogo čemu specifična. Prvo, karcinom jajnika je peti uzrok smrti među ženama. I nažalost sve češće se susrećemo sa njim. Ono po čemu je naša gošća Merima specifična jeste što je bolest otkrivena gotovo u četvrtom stadiju, kada su se već javile meta promene. I to je ono što karcinom jajnika čini onako kako ga mi zovemo tihi ubica. Vi u ranim stadijum ove bolesti nemate nikakve simptome. I ako ga slučajnim ginekološkim i ultrazvučnim pregledom ne uhvatite, što bi se reklo na vreme, praktično odlazi u stadijum kada je već ozbiljno, a i uz napredovalim stadijumima bolesti kao što je gospođa Merima imala, simptomi su vrlo specifični. Vi ste čuli, to je mučnina, gubitak apetita, neka nadutost stomaka, nadimanje, pa baš i ne biste posumnjali na karcinom jajnika. Zato je vrlo važna ta preventiva, redovni godišnji ginekološki pregledi, kako bismo uspeli da nekako otkrijemo svaku bolest pa i ovu na vreme, jer rak prepoznat na vreme je apsolutno izlečiv. Merima je dokaz da postoje slučajevi izlečivosti kada to baš nije na vreme, na našu veliku sreću i zadovoljstvo. Ok, prešla je ona vrlo težak period, bilo je tu i uspona i padova, mi smo se onako svi i njeni lekari na institutu za onkologiju i mi trudili da to, jer ona je žena koja se ne predaje, imala je punu podršku njene porodice koja je stvarno divna i to je veoma značajno stvarno u ovim situacijama. Ona je počela, na našu veliku sreću, dobila je od hemioterapije, znači lečenje je započeto hemioterapijom, dobila je Taksol, to je grupa lekova iz grupe, odnosno lek iz grupe taksana koji odlično reaguje sa sigmom. Odnosno, naše istraživanje su pokazali da Sigma Vital i Taksan imaju sinergističko dejstvo. Znači da zajedno deluju mnogo jače, bolje, moćnije. Sa druge strane, ono što je veliki problem kod Taksola jeste što se vrlo brzo javlja rezistencija. Već posle treće, četvrte hemioterapije vi nemate gotovo nikakav efekat, a mi smo imali ozbiljan slučaj, ozbiljan problem i nikako to nismo smeli da dozvolimo. Zbog toga je vrlo dobro što je Sigma uključena već posle prve hemioterapije, tako da smo mi izgurali svih šest bez pojave rezistencije, znači sa potpunim povlačenjem bolesti, nepadom tumor markera iskreno onako, mislim da su lekari na Institutu za onkologiju bili poprilično iznenađeni, ali moram da priznam da smo bili i iznenađeni i srećni i ponosni. Tako da Merima jeste primjer da nikako ne treba se predati, da čak i ako nismo bolest otkrili na vreme, da može da se leči, da postoji lek, da postoje opcije, treba uvek probati i iscrpiti sve opcije. Merima nije napomenula da posle svih hemioterapija je i operisana, znači da je time... Tako je da je time njeno lečenje praktično završeno i ona je imala jednu specifičnu operaciju koja je praćena tom intraperitonealnom hemioterapijom koja je isto tako u mnogome pomogla da praktično sprečimo recidive, odnosno vraćanje bolesti. I evo već peta godina, Merima je sjajna počinje da se bavi i nekim drugim stvarima, više ne razmišlja o bolesti i više nisu to one česte mukotrpne kontrole po institutima, lekarima, snimanja. Ona je sada dosta opuštenija, naravno i mi smo se opustili i sada očekujemo od nje neka druga dostignuća, neka druga lepe stvari i dela. Je li vam to u stvari najveće hvala za to što ste uradili kad vidite da ona sada kreće dalje da radi neke druge stvari? Da, to
to nama daje onako snagu, volju i energiju i veru da nastavimo dalje, to su primeri na kojima i mi učimo i shvatamo da nikada treba da se predamo, jer Merimina ćerka kada se nama javila, iskreno mi smo bili skeptični malo. Ipak je to dokumentacija koja je, i sama je žena rekla, prognoze su bile jako loše i nije bilo to dobro, ali njena ćerka je onako ova jedna uporna devojka koja je rekla, znate šta, ja želim da mi to probamo, pa kako bude, bude. Znate kako, vi kada se pogledate medicinsku dokumentaciju i sve te papire, najpoštenije je biti iskren i otvoren sa pacijentom i sa njegovom porodicom. Znači vi morate tu, mislim morate, želite da se ogradite, da ništa nije svemoguće. To je pokazalo se nekoliko puta, ni zvanična medicina, ni alternativna medicina, da žalost ljudi u Srbiji i širom sveta i dalje umiru od karcinoma. Znači, ne možemo da se lažemo. Ali da ako se udružimo, ako smo uporni, ako imamo taj jedan multifaktorijalni pristup koji podrazumeva više lekara, više stvari, taj jedan optimistični stav, ozbiljna podrška porodice i prijatelja, to je siguran uspeh za uspešno lečenje. Recite nam, šta ste to promenili u svome životu od izlečenja? Pa, znate što, prvo dobila sam dva unuka, unuku Anu i Milutina, koji je mnogo mlađi. Pored toga, sve one hobije koje sam malo stavljala u stranu godinama, koje sam volila da se njima bavim, i tako dalje, sad u ovoj penziji koju sam dobila invalidsku imam mnogo više vremena da se posvetim ono tome, tako da me to dopunski inspiriše i daje mi neki motiv. Tako da ono što sam se bavila sad ovih godina, pa i ranije malo, ali ne tako puno, mislim na mogućnosti, to je slikanje. Doneli ste nam i nekoliko svojih radova. Da vidite, a inače imam nameru da se bavim i da to pretvorim u neku vrstu hobi posla, pravljenje dekorativnih platna za interijere, mislim, tako da eto to, inače volim da pravim i razne ručne radove, tako umotvorine, filigranske radove sa medenjacima, sa tako svim vrstama dekoracije. Uglavnom za decu je počela, a sad bi volila, pogotovo sa ovim slikama, da proširim. Evo, mogu da vam pokazati. Pokazat ćete nam sad malo slike. Ovo je veliko platno, samo što ovde deluje mnogo manje. To je kombinacija kombinacija akrilnih uljanih boja i raznih vrsta prirodnog materijala, kao što su školjkice, slike mojih članova porodice. To su slike ljubavi. Ovo što trenutno imam kod sebe, a nastavit ću da se bavim i slikama sa drugim sadržajima i temama. Ovo je slika isto vezana za prirodu i ova koju sam namenila mom unuku Milutinu, koja je eto, posvećena njegovom jubileju, krštenju i rođenju i tako. Ja vam se zahvaljujem na današnjem gostovanju, zahvaljujem vam se što ste pomogli i Merimi. Vama Hvala. Želim puno zdravlja, da čuvate unučiće i da imate puno uspeha u svom novom poslu.